Ivo, reci mi iskreno, misliš da se pridružiš nekom? Partizanima? Četnicima? Pa da nije ovo neki avanturizam? Počeo sam da pišem, treba mi samoća. Beograd je leti zagušljiv, bez rata i okupacije. Ne osjećam se dobro, moram da odmorim pluća od zime i uglja. I ne idem u šumu, ne priključujem se vojsci, ne brinite. Samo da te negde ne pogodi metak pa da nađeš mir u Ilovači. Tamo nema ništa od pisanja. Pa mora čovjek da ima i malo sreće. Andrić zatvara kofer napunjen odećom. Sedi u vozu kraj prozora čitajući knjigu. Pogledom odmerava od glave do pete muškarca koji ulazi u vagon. Dokumenta mogu. Andrić iz unutrašnjeg džepa sakoa izvlači dokumenta. Izvolite. Kuda? U Vrnce. Zbog zdravlja. A i godine su me stigle. Čime se bavite? Književnik. Pisac, znači. Imam ja priča za 3 romana. Samo kad bi seli da vam pričam. A možda u neka mirnija vremena. Jašta. Ajde, napišite vi da omladina malo čita nešto da valja. Ne stalno da im nalazim komunističke brošure. Vraća Andriću dokumenta i odlazi dalje.